Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. Peti modul posvetili smo e-commerce-u. Smatramo da je e-commerce poslovanje sve prisutnije i da bi trebalo o njemu više govoriti. Proći ćemo kroz primere velikih e-commerce platformi poput Amazona. Pozabavit ćemo se terminom network efekta, to jest efekta mreže i time kako utiče na e-commerce prodavnice. Odgovorit ćemo na pitanje da li je e-commerce isplativ pored svih postojećih mreža. I naravno, kao uvod u Web 3.0 preduzetništvo, bit će reći o njegovoj povezanosti sa e-commerceom. Drugi nivo VR Akademije bavi se Web 3.0 preduzetništvom. Svet izmijenjene realnosti o kome smo kao mlađi slušali kao fikciji ili nekoj dalekoj budućnosti, sada će postati sasvim izvesna budućnost. Metaverse poslovanje je i dalje u svojim početnim fazama, zbog čega je poželjno da se što bolje upoznate sa njim kako biste mogli da razmišljate o budućim potencijalnim poslovnim mogućnostima. Teme hardvera i softvera, upravljanja zajednicom, pravnih aspekata samo su neke od tema koje vas očekuju u okviru priče o Metaverse poslovanju. Decentralizovano preduzetništvo, koje je vrlo usko povezano sa Web 3.0 fazom interneta, obradit ćemo u okviru modula 2 drugog nivoa. Neophodno je da se upoznate sa terminima poput pametnih ugovora, blockchain preduzetništva ili augmentovane i virtuelne realnosti. Decentralizovano preduzetništvo predstavlja revoluciju u poslovanju na mnogo nivoa. Ukoliko želite da pokrenete svoj e-commerce biznis, treba da počnete od osnova, ali ujedno da pogledate u kom pravcu se internet razvija i koje mesto sa svojom preduzetničkom radnjom možete da zauzmete. Metaverse preduzetništvo i decentralizacija poslovanja su svakako značajne teme za razradu.